A prošle godine smo nekih 5 miliona dinara uložili za radove u selu Izvor kada je kanalizacija u pitanju. Ja sam već pomenuo da tu imamo još sasvim malo posla, ima tehničkih problema, jer želimo gravitacijom da to odlazi prema postrojenju, da ne bi pravili dodatne troškove. Ali isto tako smo sada stavili nekih 4 miliona dodatnih za izgradnju kanalizacije u selima na kružnom putu. Ono što očekujemo, imat ćemo verovatno za možda mesec dana potpunu projektnu dokumentaciju za Veliko Selo i za Veliki Mali Jovanovac i Trnjano. Najbliži izgradnje kanalizacije Veliko Selo, jer smo mi u selu Krupac u postrojenju stavili kapacitet rezervni, tako da bi Veliko Selo moglo da se priključi na to postrojenje za prečišćavanje, pa će nam to biti najlakše i najprostije, naravno ukoliko tamo ima zainteresovanih za priključak, da krenemo da radimo tokom ove godine i to selo. Još jedno selo koje već možda nepravedno stoji nekoliko godina kada je kanalizacija u pitanju, to je Berilovac, gde imamo projektnu dokumentaciju, imamo građevinsku dozvolu i pokušali smo da konkurišemo kod Kancelarije za javne ulaganja, pokušat ćemo to i ove godine, jer je cifra poprilično velika, mislim da je negde preko 40 miliona dinara neophodno da bi ovo selo rešili. Tako da, što se tiče kanalizacije, u ovom trenutku čini mi se da su najbliži Berilovac i Veliko Selo, možda korak ispred Veliko Selo, vidjet ćemo koliko bude bilo para. A vi ste pomenuli KFE, ali postoji ministarstva naša, postoji kancelarija za javno ulaganje gde možemo da konkurišemo i da tražimo sredstva, tako da se nadam da možemo da krenemo i sa ovim selima neki radovi kada je u pitanju kanalizacije.